Poštovani gledaoci, nalazimo se na otpadnoj stanici Zemun 12, da je još jednom briljantnom akcijom naše vlade otvoren peti po redu, peti u nizu, šesti, ja se izvinjavam, u nizu SOS market, koji bi trebao da pomogne najsiromašnijim slojevima da se prehrane, da vrate svoje dostojanstvo. A sa nama je niko drugi nego ministar Marinko Magla, idejni tvorac ovoga, a od juče i profesor, jel tako? Tako je, da. Gospodine Marinko, da vas pitam, odakle ova ideja? Kako je potekla uopšte? Pa vidite, Dado, mi moramo da se izborimo sa 15. udarom svetske ekonomske krize, koji će da udari najteže do sada. Taj najbedniji sloj naših ljudi koji radi, zarađuje, taj bedni minimalac, koji je svakako morao da bude oporezovan. Ja nisam bio za to, ali se morao oporezovati, jer država nema od čega da živi, moraju oni da daju nešto. I on nema sada jede hleba. I šta će drugo da jede? Kako? Ja sam smislio. Kako oni će da se prehrane nego na ovaj način? Dakle, mi smo otvorili ove SOS markete široke robne potrošnje. Vi možete vidjeti, to su divna robna potrošnja. Tu ima da se kupi šta god i srce poželi da se čovjek prehrani po vrlo jeftinim cenama. Dole se na kasi naplaćuje. Da, recite mi, radili ste ovo je sve napravljeno u saradnji sa jednim ministarstvom još? Jeste, tako je, sa mojim kolegama, ja ih pozdravljam iz Ministarstva ekologije. Zašto, niste kažu? Kada se sve ovo, razumete, nekako reciklira, dakle, putem prehrane, te naše zelene površine, one će da prosto odišu jednom cvašću. Dakle, spajamo lepo i korisno. Em će da se prehrane narod, em će te zelene površine ponovo da niknu, a ne ovo prljavština, ova tu što se vidi. Još samo jedno pitanje za kraj. Ja se izvinjavam, mobilni telefon mi zvoni. Sačekat ćemo samo minut. Ministar Magla verovatno ima neki od državnog. Molim vas, pazite, gospodine. Alo, ja sam. Aha, ti si. Aha. Ej, vidi, ajde molim te da se nađemo u pečenjari, budi dole. Aha, pa uzmi jedno 600 ćevapa, ja ću doći tu na ručak, uzmi malo da imam šopske, 2-3 kafe, pojedemo kafu, popijemo ćevape, pa se razilazimo. Važi, čao. Ministri, gledaoci, ja moram da vas napustim sada, moram hitno, imam sastanak sa stranim investitorima dole u gradu, ja moram hitno zaista da vas napustim. Bila mi je čast da vas upoznam. Evo, imate korisnike, možete s njima da porazgovarate, Dado. Dobro, hvala vam, ministre, još jednom hvala, a mi ćemo zaista popričati, kao što je ministar rekao, i sa korisnicama ovog 6. po redu SOS market. Nema tecka, znam da je teči niskog gvožđe, nema zapornih ventila. Svaki put dođemo, ti traži zapor, nema ih. A ne rade fabrike, šta ja mogu kad ih nema više? Da. Gospodine, mi smo sa televizije, recite, vi ste redovni korisnik? Ja sam redovni korisnik, moja porodica, mi smo svaki vikend ovdje. Hvala Bog, blagoslovio ministra Maglu što nam je omogućio ovo. Ovo je moja žena Vida. Dobar dan. Recite, kako ste zadovoljni? Prezadovoljni smo, evo, do juče smo se krili noću tamo po kontejnerima oko zgrada, sad možemo slobodno. I ovdje sve jako povoljno, gotovo džaba nas košta. Da li može da se skuva jedan lep nedeljni ručak? Pa kad je dan kao danas, vidite, onda bude za 7 dana. Bude bila zala da kuva, dobro. Recite mi, gospodine, evo samo da približimo ljudima, šta ste danas, na primjer, našli? Šta danas ste kupili? Pa evo, danas hoćemo da... Kasa je tamo, znaš, nismo još kupili. Dobro. Ali šta imamo? Evo, imamo dobar komad izolacije, ali uzet ćemo cijela vrata od frižidera, verovatno, znaš. Vidiš koliko tu ima, to ima, možemo 2 mjeseca da jede naša porodica. Ovo je odlično, ovo je za gulaš, može biti i za podsače, može da se sprema na 1000 načina. Dobro, šta imamo dalje? Imamo bosanski lonac, znači ovo se još napuni, ako može recimo izolacijom onom od žice. Ako ima bakar, to je super, ali kad nema veze, dobro, i sve se lepo zapeče i to možemo da je, to je jedan recimo jači ručak, ako dođu gosti. Imam, ovo sam ja sebi uzeo malo, to nećemo jesti, to je kazan za rakiju, meni onako malo da napravim, ali rakija recimo odlična od ovog organskog đubreta, ovo što se samo rastače, znaš. Da. Što ubacim video, pipa, može odmah da pipa. Da, hvala vam, ali samo recite mi još šta je ovo, pa... Ovo je klasičan sunđer, to je naša deca vole ovako sirovo da jedu, oni ga onako cukte, sisaju, znaš, to je njima poslastica. Recimo, Mirko kad dođe iz škole poludi ako nema sunđera, toliko se on već navikao na to. Imamo recimo i ovo, evo, za špagete smo uzeli, to neće biti puno, ali kažu nam tu na početku da će doći oko 1. Hvala vam puno i srećno ovdje nalaženje. Proćete vi da probate malo. Ne, hvala. Evo sunđera. Ne, hvala. Neće se Mirko ljutiti, gospodin. Neka, hvala, samo vi ostavite za vašu dečicu lepu, a kad pomislimo šta smo sve bacali, jel tako? Tako je.